Drogi moji, dobar vam dan. Vaš omiljeni kanal Bakina kuhinja, dobrodošli. Danas idemo s jednim kunim jelom, radit ćemo nešto od mesa. Na predlog Darka. E sad, Darko zna šta je tražio, on jedini će sad znati o čemu se radi. Zaista je fantastično, vrlo lijepo, to je nešto slično kao što i mi pravimo, ali je malo strano jelo. Ali je isto jako, jako ukusna. Svi vi koji ste gurmani, zaista ćete uživati u ovom receptu. Idemo odmah, nećemo ništa pričati, nećemo ništa duljiti. Za sve one koji ne vole što ja pričam, a svi vi koji volite da pričate, pa pričat ću evo kroz ceo recept. Kecenica kroz struka, družite se danas sa vašom bakom i dekom. I naučite još jedan lep recept. Da, baš tako. Ljubim vas vaša majka. Obavezno pogledajte do kraja. Zaista je sjajan. Imamo ovdje bijelo pileće meso. Može biti teletina, junetina, sinske, šnicle, bilo kakve želite. Malo ćete izlupati između folije. Idemo sad to najprije posoliti. Ćemo jedno po jedno da radimo. Najprije ćemo pobiberiti. Ako imate beli biber, to možete da nabavite, imate ga u marketima, znači beli biber. Zatim alevu papriku, odnosno crvenu slatku papriku. Poslije toga stavljamo jednu kašičicu senfa. Poslije senfa ide suvi vrat, šunka, već šta imate. Zatim malo kačkavalja. I to uvijemo. Ukoliko je potrebno, stavit ćemo sa mesovim, nikad niste sigurni da li neće da se malo možda puknje. Sad je najbolje to ubiti u jednu foliju i dobro stegnuti. Tako. I to kad sad sve uradimo, koliko imate, to stavljamo u frižider jedno sat vremena. Znači, na isti način.
Dragi moji, znate vi kakav je ovo specijalitet? Ovo je zaista fantastično, ne znam da ga vidite. Evo sad ću vam ja malo pokazati bliže. Pogledajte. Pogledajte tu lepotu. Fantastika. Fantastika. Radili smo nešto slično, ovako nešto ne. Sad možete vidjeti, možete slobodno da čapite jedno. Aha. Čapite ga, da probate. Kako miriše lepo, ja. Zaista. Kako se da kažem da nije dobro? Kad mi je se pokrilo sva čula. Koji ukus. Ne morate mi verovati. Kako hoćete. Vi ćete izgubiti, ja ne. Alale Boške, to je dobro. Mekano. Fantazija. A ovo da jedete pa da se razbijete, da se razbijete. Moj pire se već i ohladio. Neka salatica. Paprika iz Turšije. Kisao kopusta. Ima daleko samo tako. To je prijedlog da napravite zaista jedno kvalitetno, a lepo jelo. Da se ne postidite. I ako gosti neću, znači ako dođu, a vi blago meni, napravite ovako nešto i pohvalite se ovako divnim obrokom, divnim mesom i mogu vam reći da vrlo jeftino, ništa to nije toliko skupo. U receptu sam ispustila reći da kad stavite biber, stavite alevu papriku, stavite obavezno beli luk granule. Znači, beli luk granule, ja sam poslije stavila, nisam prikazala. Znači, obavezno i tu stavite. Znate kako, kad ga odvijete iz one furije, i kad je reč u furiji, ako imate onu prozirnu foliju, još je bolje, još se bolje zategne i bolje je prozirna nego ova aluminijska. Ali dobro, može i ona. Nije, kažu da nije zdrava da se peče u njoj, ali ovako nešto pokriti, ništa strašno.
Čekam vas ujutru sa novim recetom, dođite opet da se družimo, da nešto lijepo naučimo, da nešto spremimo, da kuvamo, da pečemo, nešto će biti. Ništa ne brinite, opet će baka nešto da iz mozga, mozgalica, da. Biće opet neka mozgalica. Prijavite se na kanal. Hajde, čekamo ti 300.000. Prijavljujte se. Obavezno pišite komentariće vašim prijateljima. Obrazujte i mene nekim komentarom. Baš mi je drago, volim da čitam. Zaista, kad imam vremena, dobijete onaj lajkić. Ali nemam uvijek vremena, zaista. Možda na početku dan, posle ja se dam u snimanje, u rad. Vi posle nadođete, ja uveče nemam vremena, opet posle sastavljam to, tako da vrlo je teško. Ljubi vas vaša bajka. Pomolimo se Bogu da nam Bog podari zdravlja i da nas sačuva od teške bolesti. Da nas izbavi iz nevolja. Tebi se, Bože, molim, preklinjem te. Ne dozvoli samo da upadnemo u nevolje, u teškoće, u financijske probleme. Podari svima. Svima podari da prežive. Da. To je to. Ljubim vas vaša baka, čekam vas sutra u 7. Hvala što ste me pratili, nadam se do kraja. Da niste preskakali i da ste naučili još jedan lep recept. To je to. Duše bakine drage. Puno mi značite, verujte.